Ukupan obim novčanih sredstava na tržištu nepokretnosti u Republici Srbiji u drugom kvartalu 2022. godine iznosio je 2 milijarde evra, što predstavlja povećanje od 27,5% u odnosu na isti kvartal prošle godine, saopštili su iz Republičkog geodetskog zavoda. Najveći broj sklopljenih kupoprodajnih ugovora overeno je u Novom Sadu, čak 3817, i na njih je potrošeno 265 miliona evra. Najviše novca uloženo je u Beograde, i to blizu 577 miliona evra za oko 3686 kupoprodajnih ugovora dostavljenih od strane javnih beležnika. Najviše su se u protekla tri meseca kupovali stanovi, pa je tako napravljen promet u iznosu od 1,09 milijardi evra, od čega je u gradu Beogradu za stanove izdvojeno 712 miliona. Za stambene objekte, kuće, vikendice i stambene zgrade izdvojeno je 183,9 miliona evra, za građevinsko zemljište 172,5 miliona evra, za poslovne prostore 105,8 miliona evra, za poljoprivredno zemljište 53,2 miliona evra i drugo. Zanimljivo je da je najveći broj nekretnina kupljen u kešu. Samo 12% nepokretnosti plaćeno iz kreditnih sredstava. Najskuplji stan koji je prodat u Srbiji u prethodna tri meseca se nalazi u Beogradu na vodi i košta čak 1.387.888 evra, površine je 163 metra kvadratna. Najskuplja kuća prodata je na Savskom vencu za 2.900.000 evra.